smo odigrali, bilo je ipak naša debitantska sezona, premijerna, sve ovo bilo jako, jako novo iskustvo za nas i putovanja i opterećenje koje to nosi, ali smo zaista onako stoički to sve podneli i po meni odigrali do sada odličnu sezonu i eto, spletom nekih okolnosti nama se otvorila šansa sada da završimo takmičenje na drugom mestu pod uslovom da pobedimo ove dve utakmice do kraja koje igramo na domaćem terenu, što mislim da nije nerealno, iako se sastajemo sa dve zaista dobre ekipe. Prvi je Zagreb u utorak u 8:30, pa od toga krećemo, onda ćemo vidjeti dalje šta i kako.